I poen za devojčice! Dobro, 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 momci, imat ćete još šanse. Kad ste hteli da izvezete malo pre, sad ti dobio. Okej, okej, slušaj pažljivo šta ti je pravilo. Važna stvar, dođite svi na sredinu. Igramo sledeću stvar. Dođeš na sredinu, visoko podigneš ruke. To ti je jedini zadatak. I treba da skočiš. Ali možda skočiš. 3, 2, 1, skok. Nemoj da brineš, neće ti otići lopta. Nećeš ti igrati sa loptom. Ostavi. Ok, ok. Momci, povucite se nazad. Povuci se nazad. Znači, jedina stvar koja ti je potrebna, visoko podigneš ruke i probušiš što više. Šta krugova? Ne grisina, ne, nego velikih balona!